Mislim da sam zaboravila da snimam, budući da ovdje nisam sedela sigurno više od mjesec i po dana, ako ne i dva mjeseca. Tako da, nemojte zameriti ako sam sad nešto zbunjena ili bilo što tome slično. Ali hajde da ne gnjavim bez veze u ovom uvodu. Danas vam pokazujem šta smo Nikola i ja zapravo to kupili kada je bila noć knjige pre više od mjesec dana, sada već. I eto, ukoliko vas to zanima, onda ostanite sa mnom do kraja videa. Iako kasnim sa ovim, nadam se da će ipak nekog zanimati. Počet ću prvo sa knjigama koje je Nikola kupio sebi, zato što mislim da ostane će nešto pretežno zanimati, ali hajde da vam pokažem. I ne znam odakle počnem, hajde ovako ću, nisam sad ništa razvrstala. Tu su četiri knjige naše, ja mislim da je Nikola rekao da on čak glumac naš, nisam sigurna. Siniša Ubović, kaže 100% ja, Moja baba zen budista, Jači od bola i Put promjene. Inače, da kažem da smo poručili sa Delphi sajta i moram da kažem da je sada prošlo više od mjesec dana nakon te poručbine. Odnosno, prvo, pošto je navodno bila velika poručbina, rekli su da će poslati u dva paketa. Nemam pojma zašto, no nije ni bitno. Bitno je kao da se stigne. Onda je stigao jedan paket u kome je bila u stvari većina knjiga, a drugi paket je stigao sa tipa 3-4 knjige i to falila je jedna. Do dana današnjeg ništa se nije promijenilo po tom pitanju. Nikola je platio online, tako da su sve knjige plaćene, a nama i dalje nije stigla još jedna knjiga. Tačnije, tu jednu knjigu sam poručila da bih darovala vama, to jest poklonila. Tako da, iskreno se nadam da će se to rešiti, budući da je Nikola poslao jedan mail, pa mu je stigao odgovor da će knjiga stići u narednih nekoliko dana. Pošto nije stigla, Nikola je poslao još jedan mail, pa su onda rekli ponovo da će stići za nekoliko dana. I sada je prošlo više od mjesec. Ajde, u stvari da nije. Ajde, još malo će proći mjesec dana. I dalje ta jedna nije stigla, a uredno je plaćena, uredno čuvam poručbenicu kako bismo eventualno kasnije mogli nešto da rešavamo, zato što stvarno mislim da nema smisla i mislim da neko kao što je Delphi knjižare, Vulcano sajt, Lagunin sajt, koji god sajt, od tih malo većih, da tako kažem, ne smiju sebi da dozvole to i mnogo me ljuti čita ova situacija zato što je prošlo mnogo dana. I nije moguće da nisu mogli da srede sve to i da isproveravaju i da pošalju još tu jedinu knjigu koja je falila, koja je pritom plaćena. Tako da sad izvinite me na ovom momentu moje frustracije, ali morala sam to da podelim sa vama zato što mislim da je ovo prvo neko neprijatno iskustvo povodom svega ovoga, odnosno kako ja poručujem, mislim da se nije do sada ništa ovako loše desilo. Naredna knjiga koju Nikola poručio je Nova zemlja, pojma nemam ovo. Šta je? Ovo je čarobna knjiga, inače. Ne znam kakav je bio popust, ovdje sam se čuvala da vam pokažem, ali mislim da vas ovo ne zanima toliko. Ne znam šta da kažem o ovome, zato što ja bukvalno ništa popularnu psihologiju ne čitam, a Nikola je rekao da bih možda mogla nešto da uzmem. No, vidjet ćemo, ne znam kako da stignem od svih ovih mojih knjiga. Onda je Nikola poručio Brzo čitanje. Ovo bih možda mogla pročitam, nemam pojma da li ima nekog efekta, vjerojatno ću sačekati njega pa da mi kaže utiske. I posljednja knjiga koju je Nikola poručio, mislim da sam ja bukvalno dva dana pre nego što ćemo mi napraviti tu poručbinu videla kod Milice, da je spominjala na Instagramu i poslala sam Nikoli čisto da baci pogled i onda sam posle saznala da je on ipak ovo poručio. Tako da nisam 100% sigurna da li je Milica ovo snimala, da li je snimala nešto o ovome, ali na Instagramu mislim da je pisala nešto o ovome. U svakom slučaju, ako bude, pratite, eto, pa ćete možda saznati nešto o ovome. I eto, to je to što se Nikole tiče. Sada prelazim na knjige koje sam poručila za svoju dušu. Ok, ovo što sam kupila za sebe možda neće biti toliko iznenađenje za vas, zato što sam nedavno pričala o knjigama koje želim da kupim. Hajde počnem od knjige koja mi jedna ostala je ova, samo da mi fali, više mi ne fali. U pitanju je 12. roman o serijalu o detektivu Harryu Huleu. Nož, mislim da je ovo prošle, ne, ove, ne, prošle godine, krajem prošle godine knjiga izašla. Tako da, hajde sad mogu možda da bacim pogled. Ova knjiga je koštala, jo, nešto mi je mutno. U stvari pa piše pozadi cena. Jel moguće da ne? Ne, to piše naprijed. 1200, a sa ovim popustom je bila 720 dinara. Tako da, sasvim solidno.
Naredna, ajde u stvari ovako ću, naredne dve knjige je Dušan Kovačević, Maratonci i Sabirni centar. Ona se baš radujem i radujem je to što je na ćirilici i ne znam kada će stići da pročitam, ali svakako ću vam pričati o ovome i verovatno ću ponovo pogledati filmove zato što ne može to nekako jedno bez drugog. E sada da nešto ne pogrešim. Naredna knjiga je Par iz susedstva. Ovo je neki triler koji mi je neko od vas preporučio. Dušan Kovačević, sad ću da vam kažem, možda će nekom biti interesantno da čuje cene. Dušan Kovačević, cena sa popustom je 540 za Sabirni centar i 480 za Maratonce. Što se tiče ove knjige, 480 dinara sa popustom. Ovo mi je neko od vas predložio i sačuvala sam i pričala sam da me je zainteresovao, tako da sam uzela i to. Naredna knjiga koju sam također poručila za svoju dušu i konačno ću se upoznati sa stvaralaštvom Harlana Kobena. U pitanju je knjiga koja je Dragulj Lagune, to je, ja mislim, neko starije malo izdanje, zato što mislim da se ovo dosta brzo prodaju njegove knjige. U pitanju je Nikom ni reči, to je nešto što sam našla da je zasebno, da nije deo serijala, a da postoji u Laguni. Mislim da sam još nešto sam tražila, ali sve je pisalo da je rasprodato. Cena ovoga je 540 dinara bila. I posljednje što sam kupila za sebe je 480 dinara sa u stvari tim popustom. Radi se o Plavom čuperku, nešto imam ovdje, Miroslav Antić. Moja sestra je nedavno, to jest ne nedavno, nego mislim prošle godine imala to za lektiru i znam da je pozajmila od komšinice zato što su naše lektire bog zna gde. Uglavnom, uzela sam sada da, mada je to njeno prošlo, ja ću vrlo rado da pročitam i htjela sam do duše nešto drugo da poručim, ali također je bilo rasprodato i onda nisam htjela da rizikujem. U stvari, mislim da svakako nije ni dozvoljeno da kliknem na to zato što ne bih mogla poručim jer je rasprodato, tako da ovo verujem da ću u narednom nekom vremenskom periodu čitati. Dakle, poručila sam, to je sve što je bilo što se tiče Noći knjige, to sam poručila, to smo u stvari Nikola i ja poručili. I šta sam tu još htjela da vam kažem? Ništa, eto, to je jedno negativno iskustvo do sada. Poručila sam još jednu knjigu koju vam sada neću pokazivati zato što sam je također namenila vama. I tu još jednu koju svi da hoću da vam pokažem ne mogu zato što još uvijek nije stigla i ne znam da li će, ne znam kada će. Nekad ću vam već reći da li se to razrešilo ako se razreši. I onda, par dana nakon toga, sam poručila dve knjige, jednu za sebe, drugu za vas. Međutim, ispostavilo se da sam ipak odlučila da obe darujem vama, tako da ste do sada već propratili to darivanje na Instagramu, u pitanju je Karizijeva nova knjiga, a trebalo bi da, sorry, ne trebalo bi, nego trenutno, dok vi ovaj video gledate, sigurno sam izbacila čitalački vlog gdje na kraju darujem i tu drugu Karizijevu knjigu vama, tako da ukoliko niste učestvovali, odnosno ako se niste prijavili, prijavite se sada, mislim da još imate fore. I još jedna poručbina koja se tada desila, pored te dvije knjige, je knjiga koja je također na mojoj listi želja zbog vaših preporuka, Deca zla, Miodrag Majić. Ideju nemam šta od ovoga da očekujem, zato što su bila potpuno podeljena mišljenja, ali ja jedva čekam da vidim o čemu se radi i kako će se to meni dopasti, zato što jedno vrijeme mislim da se mnogo pričalo o ovome, a onda se nekako, svi su nekako uđutali, tako da ne znam šta da mislim o ovome. I ulazim svakako u čitanje svega ovoga opušteno, bez nekih pretjeranih očekivanja, jer ne želim sebe da, kako da kažem, ne znam, prosto ne želim da... Ne znam šta ne želim, mnogo sam se zbunila i činjenica je da ne treba da pravim velike pauze u snimanju zato što zaboravim koncept mojeg videa, zaboravim šta sam htjela da kažem i sve tako nešto. Onda vam pokažem još neke knjige koje sam umeđu vremenu dobila, tako da ovo budu neki, ne samo book haul za Noć knjige, nego i neki noviteti. Knjige koje sam dobila, ovo sam počela da čitam i mnogo se smijem zato što Dnevnik jedne skoro pa tinejdžerke, piše pozadnje da je namenjeno uzrast od 8 do 12 godina i ja dok čitam ovo toliko se vraćam u to neko svoje vreme zato što sam i ja pisala tada dnevnik, možda sam u stvari čak bila malo i starija, ali te rečenice, ta razmišljanja, to je tako identično, bukvalno sam se poistovetila i jedva čekam da vam pričam o ovoj knjizi koju ću vjerojatno uskoro završiti zato što je puna ilustracija, u stvari, da li da vam pokazujem.
tako nekako izgleda svuda. Sve u svemu, mnogo, mnogo zabavno štivo i jedva čekam da vam pričam o tome, zato što ću vam verovatno pričati nešto i o mom pisanju dnevnika ranije. Naredna knjiga je Amok. Ne znam da li sam dobro akcentovala ponovo. Uglavnom, ovo je ponovo, da, luksemburška ljubavna priča. Mislim da sam čitala, ovdje postoji neka zbirka priča, prevod sa, odnosno neki pisac, neki čovjek koji je pisao, a iz Luksemburga je, odnosno mislim da smo se svi nekako okrenuli, mislim svi čitamo jedno te isto i ovo mi je super što možemo da nekako zađemo i u ove neke teme o kojima ljudi odande pišu. I posljednja knjiga koja je prilično ogromna je Plavi gavran našeg domaćeg autora Srđana Milanovića i trebalo bi, u stvari ne znam da li da vam, da, pa snimam čitalački vlog, do sada sam već vjerovatno počela, tako da ćete u nekom narednom periodu gledati čitalački vlog, boga mi, ovo je jedan onako zalogaj, ali nadam se da ću se znaći, font je sasvim u redu, tako da mislim da neću imati nekih problema. Eto, pokazala sam vam neke novitete u posljednja recimo dva mjeseca, mjesec dana, tako nekako. I nadam se da vam se ovaj video dopao koliko toliko i ne znam šta mi je, mnogo, mnogo sam drugačije kada snimam čitalačke vlogove nakon onoliko vremena i bilo mi je potpuno, kažem, drugačije. Dakle, odem u voćnjak, snimim šta imam, a sada odavno nisam ovdje sedela i zaboravila sam kako je to malo se uozbiljiti i pristupiti ovome ozbiljno. Tako da nadam se da ne zamerate i eto, pišite mi da li ste vi izbjegli noć knjige, ili ste poručili nešto, ili ste išli da kupite direktno u knjižare. Ja se nadam da će se u neko dogledno vrijeme ova situacija rešiti, odnosno da će se ta meni knjiga pojaviti na adresi, zato što ne znam da li bih se toliko ljutila da sam je poručila za sebe, ali mnogo me ljuti to što sam ja tu knjigu namenila vama. Tako da, eto, ne znam šta kažem više povodom toga. Lajkujte ovaj video ukoliko vam se dopao, prijavite se na moj kanal ukoliko do sada niste i eto, pratite zato što će u narednim videima biti darivanja i ovdje na YouTube-u, zato što mislim da sam sad onako dovoljno na Instagramu poklanjala, mislim da je vrijeme malo da pređem i na kanal. Sve u svemu, pozdravljam vas do nekog od narednih videa. Ćao!